Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Ministarstvom prosvete, poverenikom za zaštitu ravnopravnosti uz podršku Misije OEBS-a u Republici Srbije i Agencije za bezbednost saobraćaja od školske 2023. i 2024. godine sprovešće projekat Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo u svim razredima osnovnih škola. Cilj projekta je usvajanje znanja i veština o bezbednostnom ponašanju u stvarnom i virtualnom okruženju, u vanrednim situacijama i bezbednom učešću dece u saobraćaju. U okviru projekta realizovat će se radionice na tri teme, i to su znači teme bezbednost dece u saobraćaju, bezbednost dece u vanrednim situacijama i prevencija vršnjačkog nasilja u stvarnom i virtualnom okruženju. Cilj zvanično projekat počeće 18. septembra, znači već od ponedeljka. Izvršili smo sve pripreme zajedno sa školama, napravili dinamiku odvijanja radionica, odnosno predavanja. Prvi tog projekta je i današnja promocija, odnosno naše aktivnosti. Jedna od planiranih aktivnosti je i promocija tog projekta. Se vidi trenutno iza nas, taktika, pokazna vežba, policija opšte nadležnosti, saobraćajna policije, kriminalističke policije i kolega iz odeljenja za vanredne situacije.